Cilj novih Neimara je da Beograd dobije novu, modernu arhitekturu, ali i da zadrži svoj stari duh. Beogradski šarm u novom modelu. Beograd na vodi. Jutarnji program na Studiju B predstavlja vam jedan vrlo zanimljiv projekat. Zahvaljujući portalu srbija.com predstavit ćemo vam projekat Tragovima nematerijalnog kulturnog nasleđa Srbije. Sa nama je ovog jutra urednica ovog portala i autor ovog projekta Ivona Vračarević. Ivona, dobro jutro i dobrodošli na Studio B. Dobro jutro, hvala. Pokušavamo da subotom negde pružimo onu pravu sliku i kulturnih dešavanja i turističkih manifestacija i da oživimo sve ono što je zaboravljeno. Pretpostavljam da je vaša i misija negde bila da podsjetimo sve naše sugrađane prvo o našem kulturnom nasleđu koji je i tekako bogato, a ovim projektom negde kako našim, tako i stranim, pretpostavljam, potencijalnim turistima da se predstavimo. Jeste, tako je, da. Ideja ovog projekta koje je portal, kao što ste rekli, srbija.com u saradnji sa Ministarstvom kulture i informisanja, kao i Centrom za nematerijalno kulturno nasleđe u okviru Etnografskog muzeja u Beogradu radi, jeste upravo to. Da približimo ljudima koliko je važno da se očuva kulturna baština, a samim tim i istorija Srbije, jer nematerijalno kulturno nasleđe je nešto što se prenosi sa generacije na generaciju godinama unazad. A mora da se očuva, to je ono što je važno. To je ključ priče zapravo, da, jer stari zanatelji i generalno kulturne manifestacije, običaji i tradicija koji su karakteristični za našu zemlju su onako poprilično pred izumiranjem. Sve manje ljudi se bavi tim zanatima i ukoliko ljudi ne budu to nastavljali, u smislu ako se ne bude dalje prenosilo sa generacije na generaciju, to će se nažalost ugasiti. Mi ovim filmovima koje radimo obuhvatamo 6 elemenata sa liste, nacionalne liste nematerijalne kulturne baštine i upravo to pokušavamo da približimo ljudima, opet kažem, koliku vrednost i značaj imaju nematerijalno kulturno nasleđe, njihova održivost za našu zemlju. Dobro, mi ćemo tokom ovog razgovora da pratimo priču i slikom, je li tako? Što je negde i važno kada govorimo o ovom projektu. Ovo sada što vidimo jeste pletenje ćilima, je li tako? Da, jeste, da. To je pirotsko ćilimarstvo. To je jedna izuzetna veština za koje je potrebno jako puno vremena i truda. Kako bi to bolje ilustrovala, daću vam jedan interesantan podatak. Naprimjer, to je da jedna tkalja koja radi 7,5 sati dnevno, 22 radna dana u mesecu, uspe da izradi svega 80 kvadratnih santimetra jednog ćilima. Znači, to vam govori o tome koliko je zapravo to dugotrajan proces i jako kompleksan. I to je sve ručni rad. Sve je ručni rad. Mašina ovde nema. Nema mašina, tkalja isključivo uz pomoć razboja svojih ruku, u čijim jagodicama, kako one vole da kaže, imaju ugrađen metar, jer ne koriste nikakav metar, ona sve sama svojim rukama mere, prosto to je znanje i iskustvo koje stiču godinama unazad i uz pomoć svojih očiju oni dolaze do, mogu slobodno reći, jednih umetničkih dela, jer kada pogledate ćilim vi zapravo vidite jednu sliku čije bogatstvo jeste u raznovrsnosti šara i ornamentika koje se nalaze, pre svega u tome, a zatim i u tome što oni nemaju naličje, oni imaju dva identična lica, tako da kada okrenete ćilim s jedne i s druge strane, potpuno su isti, da. I također nešto što je zanimljivo vezano za ćilime, to jeste da oni imaju svoju simboliku, odnosno simbole. Znači svaki ćilim je rađen za neku posebnu namenu i svaki znači nešto posebno. Sad imate ono za blagostanje u kući, za rođenje deteta, za, ne znam, protiv uroka. Znači razne su značenja i u našim filmovima je to detaljnije onako predstavljeno i opisano, tako da će gledalci imati tad prilike da se upoznaju više sa svim specifičnostima. Šta kažu žene? Pretpostavljam da je bilo priče i o tome otkud interesovanje za takav posao. Da li je on isplatljiv u današnje vreme ili je on samo ljubav? Pa, on je danas više samo ljubav, nažalost, da. Oni mogu da prežive od tog posla, ali ne mogu da ništa znako, što se kaže, da ostave malo sa strane ili da imaju neki lagodni život. One to rade isključivo iz ljubavi, zbog, da kažem, tradicije koje žele da nastave. U Pirotu se inače nekada bavilo oko 5000 žena ćilimarstvom, a danas svega 20-ak.
20-ak, da. I to je zaista onako poražavajući podatak. Da, mislim, ćimarstvo je toliko bilo rasprostranjeno da devojka nije mogla da se uda bukvalno dok nije znala da... To je bila osnova. Da, to je bila osnova i na Ćilimu se videlo koliko je ona inteligentna po njenim šarama, po tome kako ona radi Ćilim. Se videlo koliko je ona spremna onako za udaju i devojke koje lepše rade Ćilime su naravno uvijek bile poželjnije, da, bolja prilika. Tako da to je isto interesantno. A dobro, šta kažu one iz iskustva, da kažemo, tih mladih snaga i naraštaja? Ima li uopšte kod njih interesovanje da se, da kažemo, bave ovakvim poslom u budućnosti? Pa ne. Ne, ja iz priče, mislim nisam pričala sa svim tkaljama, ali sa onima kojima sam pričala kažu da za sada nemaju na koga bukvalno da prenesu to znanje, a ima ga mnogo. Tako da, nažalost, ne, ali ja se nadam da će u budućnosti da se ta situacija zaista popravi, jer ukoliko ne budemo radili na tome, pirotsko ćilimarstvo i drugi zanati u Srbiji će, nažalost, izumreti. Dobro, pored pirotskog ćilimarstva, šta je ono još što je vama skrenulo pažnju i kojim ste se vi sve zanatima pozabavili u okviru ovog projekta? Da, bavili smo se filigranskim zanatom u Kraljevu, zatim pazarskim mantijama u Novom Pazaru, naivnim slikarstvom Slovaka u Kovačici, to je nešto što smo snimili pre 2 nedelje, nešto što je najnovije, a ostale su nam, s obzirom da je naš projekat još uvek u fazi realizacije, da snimimo Ojkaču u Sremskim Karlovcima i Plandištu i Vukov sabor u Tršiću. Dobro, ovo sad vidimo kako se prave, ako se ne varam, novopazarske mantije. Jeste, da. Mi smo u Novom Pazaru imali tu priliku da prisustvujemo celokupnom procesu izrade pazarskih mantija, koje su inače specifičnost grada Novog Pazara. Tu je jako izražena tradicija kod njih. Oni taj recept koji u jednoj porodici čuvaju onako. Verno, je li tako? Ne zna se, je li tako? Verno, ne zna se tačan recept, da. Oni su nam dali onako neke, da kažem, rekli su nam da se testo, na primjer, pravi od brašna i soli. Što u osnovi znamo svi, da? Što u osnovi znamo, da, ali te neke sitne tajni recept, neki tajni sastojak. Da, to nisu baš hteli da nam odaju, ali dobro, bilo je svakako interesantno prisustvovati izradi pazarskih mantija i probati to jelo koje... Kakav je ukus? Da li je sličan nekom od ovde? Sličan je samo ovako pomalo nekoj piti ili bureku, ali moram da kažem da oni zaista imaju specifičan ukus. Stvarno je ukus jako specifičan i jako su ukusne. Mislim, one se pre svega prave sa mesom i goveđim. Tako da, ko je ljubitelj toga, ja sam sigurna da će mu se dopasti. Zaista su nešto specifično. Ovde vidimo, dakle, ceo proces kako izgleda od razvijenja testa do finalnog proizvoda, ali tako sad ide tamo gde mu je mesto, ali tako što bi rekli u pečnicu. Jeste, u pečnicu, da, koja je ovako, znamo priču da ona stara otprilike nekih 10 godina, ta pečnica, i da je to onako, kažu da ne mogu da ispadu ipak mantije u kućnoj varijanti, u rerni, običnoj, isto kao u ovoj pečnici koju oni koriste za izradu, tako da zaista su specifični. Ja preporučujem svima da koji nisu probali mantije to obavezno učine. Bili ste, kako kažete, i nedavno u Kovačici. Kako uopšte izgleda taj proces vašeg rada, snimanja? Jel su ljudi radi da pokažu sve ono čime se bave ili imaju li želju, pretpostavljam, čim se bave tim starim zanatima, da je očuvaju? Jel su vam rekli nešto što baš i nije za kameru? Pa moram da vam kažem da su bili onako jako raspoloženi da nam pokažu. Ja nisam imala nikakav problem kada sam zakazivala svoje sagovornike. Svi su bili više nego raspoloženi da nam izađu u susret i da nam pokažu procese kako oni to rade, kako... Evo slika iz pomenute Kovačice. Da, ovo je slika iz Kovačice, da. Najsvežije, je li tako? Najsvežije, to je nešto što smo radili pre 2 nedelje. Kovačica je inače jedno malo mesto u Vojvodini koje je specifično po tome što je iznedrilo toliko puno umetnika, veliki broj umetnika, i što je većinski deo stanovništva su ljudi poreklom iz Slovačke, koji zapravo kroz naivno slikarstvo čuvaju svoj identitet u Srbiji. Malo pre smo mogli da vidimo gospođu Vjeroslavu Svetlikovu koja oslikava tikve, šamlice i slika takođe na platno. Ona je jedna talentovana umetnica koja je srednja generacija slikara naive i čiju šamlicu, interesantan podatak, posjeduje i Novak Đoković. On je dobio to na
poklon od svog trenera Marijana Vajde. A trenutno gledamo i inserte iz doma Jana Bačura. On je jedan od najstarijih slikara naive u Srbiji. Bavi se slikarstvom od svog detinjstva, svoje 13. godine i iza sebe ima preko 2000 slika, što je zaista fascinantno. Njegov dom je ispunjen, kao što možete videti, raznim silnim nagradama, umetničkim delima, s koje god strane da pogledate, nešto vam privuče pažnju i zaista je fascinantno da jedan čovek koji se ovim poslom bavi preko 60 godina i danas radi po 12-13 sati dnevno. To je ono što nam je... Dobro, ovi filmovi kome će biti i kada prikazani, da kažemo onako zvanično? Šta je negde cilj ovog vašeg projekta? Filmovi će biti gotovi krajem septembra i posle toga će biti prikazani naravno na našem portalu serbia.com, na svim našim društvenim mrežama, turističkoj organizaciji Srbije na njihovom portalu. Imaćemo vratno jednu zajedničku konferenciju sa turističkom organizacijom za medije, da ćemo to predstaviti. I mi se zaista nadamo da će sve turističke organizacije gradova koje smo u najmanju ruku posetili, ali i drugi gradovi u Srbiji biti zainteresovani za ove filmove i da ćete želeti da ih preuzmu i da, kažem, mi smo otvoreni da svima ih stavimo na raspolaganje ko želi da ih prikaže, naravno i medijama, što je lepo. U inostranstvu također, ovo je prava promocija naše zemlje. Jeste, naš portal serbia.com je dvojezičan portal čiji su sadržaji dostupni na engleskom. On je pre svega okrenut turistima, ali su sadržaji dostupni na srpskom jeziku, tako da će ljudi koji posete iz inostranstva, imamo posete preko 170 država u svetu nas prati, tako da mislim da će... Šalje se poruka na pravo mesto. Jeste, da. Ja se nadam da će i ljudi iz inostranstva pogledati ove filmove i da će se na taj način bolje upoznati sa srpskom istorijom, kulturom, tradicijom i generalno nematerijalnim kulturnim nasleđem. Ivana, posle ovog projekta pretpostavljam da nastavljate dalje, je li tako? Tako je, da. Mi se nadamo da ćemo dobijati još ovakvih projekata. U svakom slučaju mi pratimo sve što se dešava u Srbiji, sve što je lepo, što potiče iz Srbije i što je vezano za nju kroz naš portal koji je ovako jedan mini online vodič kroz Srbiju, kroz njenu istoriju, kulturu i tradiciju. Naravno, na raspolaganju smo što se tiče bilo kakvih projekata vezanih za nematerijalno kulturno nasleđe, ali i za kulturnu baštinu, za istoriju i tradiciju Srbije. Naš portal je uvek otvoren za takve stvari. Ja mislim da smo dovoljno i zagolicali pažnju svima onima koji ne znaju šta će tokom ovog vikenda ili žele neki produženi vikend unapred da planiraju. Da nije samo odmor ako posetimo neko letovalište koje je, dakle, blizu vode, nego da i tekako postoje bogatstva širom naše zemlje koje možete i putem interneta isplanirati sami, pa svratiti do Pirota za vikend, recimo, ili otići do Novog Pazara ili do Kovačice. Eto, neka to budu predlozi naši, a mi ćemo sigurno svi imati priliku da se sretnemo u septembru kada ceo projekat bude finalizovan, je li tako? Ja se nadam, da. Rado ćemo doći ponovo i prikazati ove filmove i ponovo razgovarati sa vama o svemu novome što se desilo u tom periodu. Hvala vam što čuvate naše nasleđe i negujete stare zanate o kojima tek treba da uče nove i mlade generacije. Hvala vam puno na pozivu i nadam se da ćemo imati još prilike da se vidimo i pričamo o ovako lepim stvarima kao danas. Voljeli bi, zaista. Hvala, Ivona Vračarević, autor ovog projekta i urednik portala serbia.com, bila je gošća našeg jutarnjeg programa. A mi u nastavku govorimo o stanovnicima naselja Kijevo koji su zabrinuti za svoju bezbednost, pa su se prijavili